dobar dan, dobar dan. Evo mene, prvi put sad snijem sam Martinim telefonom, a da sam sam, zato što je moj telefon, ja se izvinjam, srbi mene, ujeli neki komarci kad sam bio juče, napolju Martina šišala tu neku živu ogradu, a puno komaraca, pa ja došao nešto da je pitam, pa su mi izvijedali. Inače, ako ima 100 ljudi i ja sam 101, meni će svi komarci izvijedati, ne znam što se to dešava, ali ajde. Snimam s Martinim telefonom zato što moj telefon je pun kakvih gluposti i imam memorije još za 13 minuta videa, tako da moram ovih dana, to je čak možda večeras, vidjet ću kako budem raspoložen, da sednem i da brišem sve što se brisati može. Znači, i videi, i slike, i to, i bla bla. Ja sad ne znam šta je sad, znači, ja imam toliko slika, a to je, kako da vam opišem, 99,9% slika tih više nikad neću gledati. I ja kontam nemam pojma da je ovo današnja generacija i da smo mi svi opsednuti, da sve mora da se zabeleži, da sve mora da se slika i sve to mora da se ima i onda u telefonu, a vi nikad to i ne gledate, niti imate vremena da pogledate, ajde ne kažem da svi, ali uglavnom ja imam tako kad idem da listam, brišem neke slike, nisu mi znala te slike, imam u telefonu, samo mi zauzimam memoriju, tako da ću to sve brisati što treba i što ne treba. Elem, da se vratim na temu videa, današnja tema videa je ovaj paketić. Ovaj paketić, to sam naručio ja sa Temu, zato što Martina imala neki kupon, imala neki popust, ja sam tu nešto gledao. Ja nisam osoba koja voli da igra igrice. Mislim, kad se kaže igrice, da volim da sedim za računarom da igram igrice. Kao mali voleo sam da kad bude seoska slava i kad idemo tako, kad budu tako neke prostavi to, da igramo one arkade igrice, na žetone, na aparate. Toga više nema, nažalost. Mada sad je nešto počelo se pojavljati, ali nije to. Možda ima u nekim mestima ili tako neki događaj, ali generalno to ide u zaborav. Sad dolaze sve ove nove moderne igrice što se igraju preko kompjutera i šta ja znam. Ja nisam ljubitelj, ne mogu da sedim, nisam osoba koja će sediti za računarom i koja će da igra igrice, ali ovo sam naručio iz jednog prostog razloga, zato što nekako mislim da će me vratiti u detinjstvo bar malo za čas i hoću baš da vidim kako su, što se kaže, niskobudžetni proizvodi kod Kineza, da li vrede ili ne vrede te pare i to. Ova igrica košta $50, ali Martina, kažem, imala neki kupon, imala popust neki, tako da ovo je izašlo $20, hoću baš da vidim. To je kao neki fazon Game Boya, ali imaju sve igrice koje su bile na arkadi, na Segi, na Commodoru i šta ja znam, tako da bar tako su rekli i sad ćemo da vidimo, hoću da otvorim ovo, pa su ga upakovali, svaka čast. Inače, kako ste vi, što ima kod vas? Ok, mislio sam da će ići ovako. Evo ovako, šta kaže, konzola model R36S, ima memorijska karta, ima neki čip, ima... Uglavnom, podsjeća na stari Game Boy. Evo vidite ovako. Kad pogledate kutiju, kutija mi nešto, mislim kutija ko kutija, ništa ne može predstaviti, ali nešto mi ne obećava, pa ćemo da vidimo sad kako. Ja sam naručio namjerno, bilo je dve boje, bar preko ovog što sam ja gledao, bilo je kao tamno ljubičasto i narančasto. Naručio sam narančasto, zato što ja volim narančastu, generalno narančastu i žutu boju. Stigo je, ali je stigo ljubičasti. Ta-da! Ajde, nema veze. Evo ovako, vidite. Znači ovako je
zapakovan. Evo ako. Ovako to malo izgleda. Imaju, na primjer, Game Boy nikad nije imao dugmiće, ne znam šta znači, jer ovo je kao, ovo me podsjeća dugmiće kao joystick na ovom, bože me, je ovo PlayStationu, stao mi mozak. PlayStation, kažem isto, igrao sam jedno vreme kad sam bio baš klinac, pre jedno, pa je za 20 godina kad je prvi izašao i tad su se igrali onaj PES futbal, to sam nešto igrao malo i posle toga nisam više nešto sam se zasitio, tako da eto, kažem, nisam neki ja tip koji će da igra, nešto. Aha, ima. Evo, imate ovako, kad se otvori, znači, kad se podigne poklopac, nađe se ovo su neke maramice, mislim da je za brisanje, a imate čak i uputstvo. A imate i, aha, evo, dobijete čak i screen protector da stavite da ne bi oštetili. Znači ovdje screen možete da skinete ovo i da očistite s maramicom, stavite ovo, tako da, ajde sada ćemo da vidimo. Ja ću da vidim, ovdje ide kartica, ne, ovdje ide kartica, ovdje se pali. Ajde, da vidimo. Čada. Tada, evo ja ću da... I to je to, ha? Dobro. Evo, pokazuje da nešto radi. Sad, dok se... Pa pravo da vam kažem, grafika je sjajna. Ne znam koliko se vidi, ali rezolucija je sjajna. Piše da ima 1927 igrica. I sada ćemo da vidimo kako to... Aha, evo vidite ovako. Evo ga, Nintendo, čak ima i Nintendo. Ima i Nintendo 64. Ne znam da li možete vidjeti, ali ja sam oduševljen kako je dobra grafika. Evo ga, Game Boy. I sada ćemo da probamo da izaberemo. Ok, piše da su igrice iz 1989. godine, Nintendo Game Boy, A je Enter i stisnut ćemo A i ulazimo. Aha, evo možete da izaberete igrice. Mi ćemo probamo da nađemo Super Mario. A evo, pokazujem čak i kakve su igrice. Ja sam ovo naručio, ako mi se svidi zadržat ću, ako ne, vratit ću. Ili ću naći ovdje neke prijatelje ako imaju nekog malo dete da poklonim. A vidjet ćemo samo da vidimo. Ovo je milion igrica. Kažem, idemo slovo S i sve po azbučnom redu, ne znam, možete da vidite ovdje. Po azbučnom redu je i čak vam lepo i napiše, evo ako sam u kući, pa ovo je sjajno. Sad će slovo R, S. Idemo da probamo da nađemo Super Mario. Spider-Man, Sport, Star Trek. Ok, prešao sam na S, ali nisam vidio. Ok. Evo ga, Super Mario. Ima više tih Super Marija. I znači govorim X, B je back, launch, D, enter, ne znam, ali ajmo da vidimo, A je bilo enter, A je enter i sad.
boje nema. Da li je tako ili ne? Vidimo šta li je. Ok, ovo nazad za sad ništa. Ok, ovo je vjerojatno neki demo, pošto sam, jel da, igram. Ali... Ok. Da probam da se vratim na početnu. Select start. Aha, evo ga. Ok, sad ne znam. Ovo sam ja skočio, znači ovdje se skače. Ovdje možete da pomerate levo, desno, a možete čak i na ovom. Sad ne znam da na ovom ne možete. I na A je skok, na B je ne znam šta, na X, ok. Ajde da vidimo kako izgleda. Aha. Pa ljudi, meni se baš ovo sviđa. Ovo je sjajno. Ok, ajmo da vidimo da select. Znači idemo na select, pauza. Sine, kako idemo nazad. Malo mi je samo, pošto ja imam ove ručarde, malo mi je onako nezgodno da uhvatim, ali ups. Ok, ovo mi je dugme za gašenje, a ovo me ono bukvalno da restartujete. Tako da, pa za sad mi je ono skroz ok, baš mi je onako... Ok, da imamo što koje još im igrice. Ok, ja pišem čak. Ovdje vam piše kako izgledaju te igre. Ovdje vam pišu koliko igrica imate. Muzika isto pozdana i pišem kako se zove ta igrica. Znači... 2118 igrice je slobodno sa ovog... Ok... Ok, ovo je Sega Mega Drive. Imali smo... Ljudi, čak imate i PlayStation. Ne mogu da verujem. Znači, ne mogu da verujem. Ne znam koliko se ljudi sjećate, čak ima i Terminator. Evo, ja sam stvarno... Aha, ok. Nazad isto možete s ovim dugmićima da listate i eto, ono, ja sam, eto, ugasio sam. Pravo da vam kažem, ja sam pozitivno iznenađen. Sam pozitivno, ja sam mislio da ovo ne vredi ni $1. Ono, uopšte mi nije obećavalo. I kad sam vidio ovako malo, mislio sam stvarno da će biti onako kockasta grafika, ali stvarno su radili svaka im čast. Eto, jedino što nisam poručio ovu boju, rekao sam Martini da mi poruči, ona me pitala hoćeš ljubičasti ili ćeš narančasti, ja sam rekao hoću narančasti, ali eto vidite, stigla je ljubičasta boja, tako mislim boja ko boja, jel da? Ali ono, eto, šta da vam kažem, evo, ja sam baš, ostao bez teksta, baš sam pozitivno, ne. Znači, ovo košta $50 na Timu,
ako imate neki popust, ako imate neki kupon, super, ako ne, ne znam koliko košta na drugim sajtovima, kontam da je tim oni baš jeftini, ne znam da li ako naćete negdje jeftinije, javite. Doduše, mene košta $20, tako da, najvjerojatnije žao mi da vraćam, vratno ću malo da se izigram, pa ću dati nekom ili ću šta ja znam, ostaviti sebi, jest da ne znam kad ću igrati, ali Leoni naravno nećemo davati igrice, da igram ona još mala, ali eto, šta da vam kažem, ja sam oduševljen. Ne naručujem ja puno nešto stvari sa timova, naručio sam neki ispravljač kao neku glinericu, to ću vam pokažem, ajde, samo sekund, budite tu. Ovo nisam teo da, ali ovo sam naručio, izgleda kao lokal, da? Ovo je ispravljač kao glinerica za struju i čak ne morate ni da ovo možete da utaknete u uličnicu, a čak možete i žici isto, samo da pipate, ono ću vam reći, znači idu dve ove male, izvinjam se, dve ove male, odvrnete ovo, tu, i ovako idu dve ove male tanke, AAA, što bi rekla 3A, te dve baterije i super je stvar, u Home Depotu je $25, a na Timu je $4,5. I tu se nešto menjao, ne brinite, radi, nije ono da naručite pa da ne radi, da vas struje drmne, ali eto, ja sam naručio bio to sebi i naručio sam ovo i najvjerojatnije ću ostaviti, tako da ne znam, ako vi imate neko iskustvo s ovim pišite, ako ne, sve moje sve, baš se vidi ovako da je, sviđa mi se što ovako providno, ali kažem više da je naravnost, ali nema veze. Ništa, ako ste vi imate neki iskustvo s ovim pišite, ako nemate, nemojte da pišete, što da vam kažem. Eto, ja ću da danas probam malo te igrice, pa ću u nekom sljedećem videu kad budemo pravili Martini i ja reći kakve su. Da, ali snimat ću vam još sad, imam neki kamin, to sam isto uzeo, to ću vam snimiti, ali ne znam da će ići zajedno u istom videu ili ne. To sam preko Facebooka uzeo i imam neki projekat da ću da radim, ali o tom potom to će u sljedeći video. Ok, čujet ćemo se pa se vidimo nekom drugom prilikom. Ćao! Drugari, evo, ovo je kamin što sam pazario, momak neki prodavao, kaže on je to dobio, čak i ovdje i ostavio stiker sa podacima njegovim, jer oni to kad dobijaju na poklon ili tako nešto, oni to, ako im ne treba, oni to navezuju, daju upola cene, čak daju za neke smiješne pare. Ja sam jednom kupio sam dosta puta neke stvari, ali govorim za espresso moju mašinu sam kupio od neke žene tu blizu Ostina. Espresso mašina košta, inače kao originalna cena je $275, ona je prodavala za 50 nov u kutiji. I ja pitao može za 30, kaže ona može. Tako da sam ja otišao, ona mi je dala čak kutiju od firme. Kaže dobro to od firme, ali njoj to ne treba, ona ne pije espresso, kaže tako da bi kaže samo da se reši što pre. Tako da ovaj momak kaže, on je dobio ovo za kao Christmas gift, ali ne treba mu, eto, reši da proda, ostavit ćemo u linku koliko. Ja sam samo, kad sam donosio, cepio sam gore bi bio ovako zalepljen kako zove, daljinski, ali sam ja samo odcijepio, nisam otvarao, tako da sad ću da raspakujem, malo mi je onako nezgodno u stvari. Sad ću da vidim da li mogu staviti telefon na stalak pa da vam snimim, ali moram da ga uborim jer on, vidite ovako stoji na stiroporu dole, ne bi mogao da stoji na zemlji, da se, možda ga samo uborim malo ili da naslovim ovdje, pa ću da ga još uključim, da li radi. Da li sam pazario proizvod koji radi ili koji ne radi. Evo sad ću probam na stalak da stavim pa vam se javim.
Evo me, tu sam ja. Ovaj video ću ubaciti sa ovim što sam snimao malo pre. Tako da, pošto ću ovo otvoriti za 5 minuta, mislim nemam šta dugo da pokazujem, ali sada ću da vidim. Pa su ga zapakovali. Znači kada otvorite ovo, evo, Martina me zvala pa sam morao da prekinem i onda mi koje baterije? Aha, opet ide ove AAA. Evo sad ću, imam ovdje. Sad ću vam kažem isto za ovo koferče. Ovo koferče je super stvar. Znači, ovdje možete stavljati baterije kad otvorite s jedne strane. S druge strane možete isto da stavljate baterije. I ona stvar što je super kod ovog, imate ovaj ispitivač za baterije koji im pokazuje da li baterija je dobra ili baterija nije. Evo uzet ću jedan primjer. Znači treba da je ovdje gdje je zeleno piše da je good condition, da je dobra kondicija. Evo odmah da vidite, ovo je super. Sad ću vidim da imam nekako, mislim ovdje su sve uglavnom nove baterije. Evo ovako. Znači samo uzmite i izvučite. Ovo pomerate u zavisnosti da li je manja ili je veća. Evo čak mislim da može i ovo pokazuje, pokazuje da je dobra kondicija. Uglavnom, to nije tema današnjeg sad videa, ali kad sam već rekao šta je tu. Ok. Znači idu ove male, AAA, dve. Da stavimo da pripremim metodno. Ok. Znači, ima svetlo. Vjerojatno bi neki više modova. Ali sada ćemo da vidimo. Gledam kako će biti najlakše da otvorim. Jel da? Nije ovo nešto teško. Pa u stvari on može da ide na zemlju. Ok. Mislio sam da ne može. Pa super. Ovdje dobijete ovako ove neke kristale ako hoćete da, to je za ove što vole moderne kamine. Ja ne volim, ja ću da, pošto može da bude i kao drvo, kao što sad ima. Evo vidite ovako. Sad malo ovako da stavljam, brajko moj, kako se ovo vadi. Znači imate ovdje za manualno, ne morate da stavljate. Sad ću morati da vidim da izvadim, stavit ću ja ipak njega na stiropor, pa ću da ga stavim ovdje, imam utičnicu, pa ja sad kad to bude montirao, prvo ovdje izvadim, da se zovem da uključim da vidite kako to izgleda. Inače, reći ću samo kad uključim koja je dimenzija, ali evo samo da probam da ovdje izvadim i da uključim. Evo ljudi moji, niti manjeg projekta, niti veće komplikacije. Znači, da bi izvadili ovo što drži ove unutra, ovo kao, jel da, ovo je kao drvo, fake drvo. Znači, vi morate da odšrafljujete ovaj šraf i ovaj. Isto tako s ove strane taj i taj. S tim da morate da ovo staklo dignete, da bude nekako izdignuto i onda kad izvadite to, ovo su tako zaglavili da je to drvo sve ispalo i znači kad već radite s tim, ovo me najviše, znači
ovo je bilo ispod ovog drveta. Drvetu na to prijanjalo, znači dok to nisam izvadio, ja sam, evo, znači 300 voda me oblilo. I onda morate lepo da izdignete to staklo, znači staklo nije ravno, ja sam mislio da je ravno, ali nije. Tako sam našao ove iznutra, uzeo sam i sada ću da uključim. Ćemo da vidimo zašto to izgleda. Evo ovako. Inače, ja nisam neki ljubitelj ovih modernih kamina, ali, kažem, ovaj ima opciju da bude kao drvo, jel da? I sada ćemo da uključimo. Ok, čulo se kvrc, znači da radi. U stvari sad ćemo vidjeti da li je on ispravan. Ili su mi samo... Ok. Da vidimo. Sjajno. Baš mi se sviđa. Ja sam mislio da će vatra biti nekako bez veze, ali baš mi se sviđa. Znači, ovdje čak možete opcija da greje. Da povećate, smanjujete. Ovo je znači da ima... Ovo je kad imate te kristale da stavite, ali... Ok. Znači tamo mu negdje. Ok, ja ću ostati ovako. Mislim da se baš zaklonio sa stiroporom. Manualno dugmati. Vidite, on menja sad boje. On menja sve boje. Ja ću morati da isključim. Pošto mi se to ne sviđa, ili će da sija samo jedno žuto ili neće ni sijati. Znači, ovo mi se nekako najviše sviđa. Baš mi se sviđa kamin, pravo da vam kažem. Eto, znači, sada ću samo da vam kažem dimenzije. Njegove dimenzije su... Ja ne znam da vam sad kažem u santimetrima, ali to će Martina da prevede kad bude editovao ovaj video. Znači, on je dimenzija... Ok. Znači, kad pravite nešto 56, znači on je oko 57 inča je ovaj i mislim da je on 60 dugačak. U stvari, evo, piše ovdje svakako, ja ne znam što lupom glavu. Ne znam što lupom glavu. Piše da je 56,1 inča je širina, visina je 20,3 inča i dubok je 7,3 inča. Eto. Meni se, ljudi, kamen sviđa, prema vam kažem. Baš mi se sviđa. Mislim da će se i Martini svidjeti, tako da će ovaj kamen ići gore u našu sobu, ja kad budem pravio taj neki medija centar za televizor, ubacit ću ovaj kamin, a onaj dole što imamo, to ću da ozidam, pa će ići, uzidat ću odžak, to ću isto ubaciti u nekom od sljedećih videa, to mi isto projekat. Tako da, eto, ništa, hvala vam što ste gledali još jedan video sa mojim Martinom. Ostajte dobro, ostajte zdravo, pozdravljam vas, pa ćemo se vidjeti u nekom od sljedećih videa. Ćao!